Frederik Chopin smatra se jednim od najznačajnijih pijanista i kompozitora svih vremena. Srpski pijanista Miroslav Feodorović, u čijem koncertu je mogla da uživa pirotska publika 27. maja u nastavku koncertne sezone, upravo Chopina smatra omiljenim muzičkim stvaraocem, iako su mu i ostali dragi. Chopin posebno, zato što je to klavirski kompozitor. On nije pisao za orkestar, imao je samo dva koncerta za klavir i orkestar, a inače orkestarske kompozicije kao organ nije nikad komponovao. Nudili su mi da komponuje i operu i svašta, on je sve odbio. Samo se posvetio klaviru. I da nije njega, ne bi klavir bio tako popularan instrument. Klasična muzika u Srbiji čini se da je u senci, ističe Feodorović i dodaje. Kako da, mi nemamo tradiciju u Srbiji, naročito u unutrašnjosti. Beograd tu i tamo ima, ali u unutrašnjosti je teško. Meni jako žao, ja kad sam bio u Pirotu pre mnogo godina, ja sam svirao u biblioteci, na pijaninu. I kad sam ušao, bilo je puno. Ljudi su napunili, to je istočak su i na pato sedeli. I bilo je jako interesantno, ali pogotovo što u pola mog programa je nestalo struje, bila je restrikcija, niko nije znao. Upalili su sveće, ja sam pod svećama završio koncert, ali kad sam poslednji akor odsvirao, upalilo se svetlo. Eto, tako je bilo. Ali publika je bila mnogo dobra i svidelo im se i tako. Miroslav Feodorović diplomirao je na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu u klasi profesora Andreja Pregera. Po završenim studijama radio je i sa ruskim profesorom Evgenijem Timakinom. Koncertnu delatnost je započeo 1970. godine nastupom sa orkestrom JNA, a zatim slede brojni recitali u Beogradu i širom bivše Jugoslavije. Često nastupa u Nemačkoj, a ostvario je i niz snimaka za radio televiziju Srbije.